Pa evo nas ovaj, kao što nam i u projektu stoji, PR sastanak, takozvani. Zašto PR sastanak? Ranijih godina u projektu Mladi su zakon nije bilo ovakvog sastanka, pa smo na osnovu dugogodišnjeg iskustva u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta predložili da se ovako nešto organizuje, jer smatramo da je veoma bitno da mladi koji su prošli i konkurs i kojima su odobreni projekti za finansiranje, uvijek se dešavalo da ne odrade nešto dobro u projektu. E, zbog toga smo organizovali ovaj sastanak i pozvali sve mlade iz svih neformalnih grupa i udruženja koja će biti finansirana kroz projekat, da im damo uputstva, da im objasnimo šta treba da rade, kako da predstavljaju projekat u medijima, kako da barataju financijama, kako da čuvaju fotografije, da sve to bude zabeleženo, kako bi imali kompletnu arhivu i kako bi to bilo predstavljeno na jedan dobar način. I ono što je najvažnije, uvek ono što greše, to je oko financija, znači tu moramo detaljne uputstva da im damo kako bi sve funkcionisalo i kako se ne bi desilo, jer oni ovako rade volonterski, sve to dobijaju sredstva za neke aktivnosti, da se ne bi desilo da moraju da vraćaju novac ako sve nije ispušteno kako treba. Recite, odakle su okupljeni svi ovi mladi koji su ovde danas? Ovi mladi ljudi ovde su iz Smedereva, Velike Plane i odavde iz Smederevske Palanke, jer se projekat odnosi na ceo Podunavski okrug. Imamo 11 neformalnih grupa koje će biti finansirane kroz projekat i naravno 11 omladinskih projekata. Ja sam Kuzmanović Lazar, koordinator grupe Kreativci na zadatku. Naša grupa je oformljena, ne bili smo uspeli da sastavimo projekat koji se zove Poplava u 32 slike, koji će se sastojati pre svega iz humanitarnog filma, koji ima za zadatak da pokaže kako je bilo u Smederevskoj Palanci pre, za vreme i posle poplave. Osim toga, naš projekat sadrži i humanitarne akcije poput humanitarnih kutija, koje će stajati u centru grada, ne bi li se prikupio novac i donirao za one kuće koje još uvek nisu uspele da se osposobe i oforme za život. I treći deo projekta je fotoizložba u muzeju, koja ima zadatak da pokaže fotografije i slike Karađorđevog naselja u vreme poplave, ne bi li ljudima što duže ostalo u podsvesti kako je bilo i kako je sada i koja je razlika. Kancelarija za mlade iz Smederevske Palanke u okviru projekta Mladi su zakon imala je dvojaku ulogu. Jedna je bila da se organizuje međunarodni volonterski kamp koji smo pripremili oko mesec dana, što nije dovoljno vreme za tako jednu stvar, ali s obzirom da smo bili u cajtnotu, morali smo da radimo na takav način, ali mislim da je to veoma uspešno izvedeno i da je ostvarilo one efekte koje smo planirali. Drugi aspekt rada Kancelarije za mlade je bio da pripremi što je moguće više omladinaca za rad na omladinskim projektima u okviru konkursa Mladi su zakon i mi danas ovde i prisustujemo sastanku svih omladinskih grupa koje su kandidovale svoje projekte i čiji su projekti prošli i koji se već ovih dana realizuju dok traje kamp, ali će i nakon završetka kampa biti realizovani jer krajnji rok je jesen ove godine. Tako da u celosti ja mogu da kažem da smo napravili jedan veliki posao s obzirom da je mobilisan veliki broj mladih koji su učestvovali i kao volonteri u kampu i koji su napravili svoje vrlo interesantne omladinske projekte. Neke su potpuno humanitarnog karaktera, kao što je na primjer popravka kuće i tako dalje. Imamo i projekat koji se tiče stvaranja jednog mini filma o poplavi i o opet tom nekom humanitarnom karakteru cele ove akcije. I u celosti jednostavno možemo da zaključimo da, pošto smo nažalost imali poplavu u Smederevskoj Palanci, smo na najbolji mogući način odgovorili što se tiče i omladinske politike i Kancelarije za mlade kao servise za mlade i uopšte te neke uloge koju ona ima kao obavezni i partner i faktor u ovakvim situacijama.